U subotu uveče objavljeni su rezultati rasporeda osmaka po srednjim školama na osnovu liste želje i njihovog uspeha na završnom ispitu, a u narednim minutima razgovaram sa predsednicom aktiva direktora srednjih škola u Pirotu i direktorkom gimnazije Ivanom Gostadinović. Direktorka, bilo je oko 536 slobodnih mesta u srednjim školama na teritoriji Pirota. Završni ispit polagalo je 413 osmaka u gradu. Imali slobodnih mesta posle objavljenih rezultata tokom vikenda na portalu Moja srednja škola? Na portalu Moja srednja škola videli ste, objavljeni su rezultati u subotu uveče već i posle tog prvog upisnog kruga jedino je tehnička škola u našem gradu popunila sva mesta, u svim ostalim srednjim školama ima mesta. Vi ste i direktorka gimnazije, gimnazija je i škola koja ima specijalizovano odeljenje, pa su neki osmaci koji su želeli da upišu ta odeljenja i ranije polagali poseban prijemni ispit, pa potom i završni, imali, odnosno u kojim odeljenjima u vašoj školi ima slobodnih mesta? Tako je. Gimnazija Pirot je škola koja neguje profile četvrtog stepena koji pripremaju učenik isključivo za fakultet i mi smo veoma zadovoljni kako smo prošli novogodišnjem upisu. U pravu ste, u maju mesecu polagani su prijemni ispiti za specijalizovano odeljenje IT, odnosno za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku i za bilingvalno odeljenje, dakle odeljenje prirodno-matematičkog smera po srpsko-francuskom programu. Izuzetno smo zadovoljni rezultatima u bilingvalnom odeljenju. Na prijemni ispit izašlo je 40 učenika, 46 učenika, 40 ih je položilo, a maksimum u tom odeljenju je 28 i zapravo 28 učenika i imamo u tom odeljenju. U specijalizovanom odeljenju za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku na prijemni ispit izašlo je 25 učenika, prijemni ispit je položilo 16 učenika, maksimum učenika koji može da ima specijalizovano odeljenje je 20, a od ovih 16 učenika 12 njih je upisalo prvu želju i primljeno po prvoj želji u taj naš smer, tako da smatramo da nam je i to odeljenje popunjeno i završeno, s obzirom na to da eventualno ako se desi iz nekog drugog grada, gde iz neke druge škole iz Srbije može neko da dođe kod nas, jer tu onda ima slobodnih mesta, ali za Pirot je to to. Što se tiče društveno-jezičkog smera, mi smo ove godine planirali dva odeljanja društveno-jezičkog smera, 56 učenika i tu je ostalo 13 slobodnih mesta na društveno-jezičkom smeru, ali ovako kako jeste sada, 43 učenika, mislim da je sasvim dovoljno, rasporedit će se u dva odeljenja po 21, odnosno 22 učenika, veoma zgodno za rad sa decom, a odeljanje matematičkog smera od 28 učenika, 22 ih je upisano. Tako da mi tu imamo dakle još 6 slobodnih mesta. Računamo da imamo ukupno 13 slobodnih mesta ako izuzmemo specijalizovano odeljenje za IT i sad ne znam kako će biti preraspodela i sami ste rekli da ima više slobodnih mesta nego učenika, ali ovo je više nego dovoljno za našu školu, za prvi razred. Ono što je interesantno jeste da od naredne školske godine broj učenika u odeljenjima je manji u odnosu na ranije, to je odluka, sada će ih biti maksimum po 28, osim u specijalizovanim odeljenjima. Gde su po 20 maksimum, da. I to je dobro i postoji tendencija da se za naredne dve godine smanji taj broj učenika na još dva, pa za naredne dve godine na još dva, jer je zapravo i negde tendencija smanjenja broja učenika u generaciji. Nažalost, pomenuli ste malo čas prijemne ispite. Aktuelni su i na fakultetima, evo danas je prijemni ispit i na ovde odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija. Imate li neke podatke kako su vaši maturanti za sada prošli na prijemnim ispitima za fakultete? Stižu prvi podaci, to je ono što mi pričamo, da je gimnazija Pirot škola koja uči i škola koja se veruje. Ponosni smo na uspehe naših maturanata na prijemnim ispitima. Prvi rezultati koji su stigli jesu da imamo učenicu koja je završila bilingvalno odeljenje na medicini u Beogradu, prva je sa 100 poena. Takođe na medicinskom fakultetu u Beogradu imamo učenicu 4.3 koja je na budžetu. Imamo i učenicu jezičkog smera, upisala je medicinu u Nišu takođe na budžetu. Učenica koju sam pomenula, koja je upisala medicinu na budžetu, istovremeno je upisala i farmaciju pa može da bira. Nekoliko naših učenika paralelno je uspelo da upiše nekoliko fakulteta na budžetu, pa sad su u situaciji da biraju. Imamo učenika, dvoje učenika koji su prvi sa 100 poena, Mila Rančić i Ognjen Antić, na FON-u. Znači, prvi su i na FON-u u Beogradu, a malo pre sam pomenula Nina Petrović, prva na medicinu
obrazovanju u Beogradu. Imamo Pavlović Petra, učenika specijalizovanog odeljenja za IT, koji je četvrti na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Stižu rezultati Dušan Marinkov, četvrti na rang listi u Nišu na englistici. Dakle, pristižu samo dobri rezultati i to je ono o čemu sam vam govorila, da naša škola neguje takve profile i učenike sprema i izuzetno ih priprema isključivo za fakultet i u tom smislu zadovoljni smo novom generacijom učenika i sa radošću ih dočekujemo. Da, pristižu, rekao ste, dobri rezultati, ali ima i lepih vesti što se tiče zgrade škole koja je pod zaštitom države i sada je već izvesna njena rekonstrukcija koja je itekako neophodna. Koliko će to značiti za školu i pretpostavljam da će to biti negde u budućnosti izazov za organizaciju nastave? Tako je. Sve nas je obradovalo to, ne samo nas u školi, nego mislim i ceo grad. Lepo je odjeknula ta vest i to zapravo govori o tome koliko je Gimnazija Pirot kao institucija i kao sama zgrada simbol našeg grada i koliko se svi, čak i oni koji nisu bili učenici ove škole ili koji poslom nisu vezani za zgradu i za instituciju gimnazije, koliko se raduju tome što će biti renovirana, jer takva jedna institucija to i zaslužuje. Biće renovirana glavna zgrada, sala Sokolane i popularni autobus, odnosno zgrada kabineta umetnosti koja je u školskom dvorištu, fasada, solarija i krov. Vrednost radova je 100 miliona dinara, odnosno 883,333 evra, kako je to rečeno. Pre neki dan je potpisan ugovor, u toku, koliko sam u toku sa ljudima iz grada, u toku su pregovori o potpisivanju sporazuma, zato što je projekat u kome smo mi zapravo jedan veliki projekat gde se iz tog velikog budžeta gde su opredeljena sredstva za naš grad, opredeljena sredstva i za neke ustanove u Babušnici, Dimitrovgradu i Beloj Palanci mislim i sada, dok se sad na tom nivou ispotpišu svi sporazumi i urede dogovori, treba malo vremena, ali mi se nadamo i radujemo se da će to biti u skorije vreme. Vi ste spremni da radovi, kada radovi budu? Tako je, da jave, da krenu, mi smo spremni. Do tada ima još, što se kaže, posla, najpre i raspisivanje tendera, izbor izvođača i kako sve to već ide, najbolje znaju ljudi koji će realizovati ovaj posao. Dakle, čuli ste i nove informacije što se tiče upisa u srednje škole. Upis u srednje škole predviđen je za sutra i dan kasnije u školama ili elektronske. Ono što je značajno da kažemo jeste da je za upis, osim u gimnaziju, za sve ostale obrazovne profile neophodno lekarsko uverenje koje se izdaje u elektronskom obliku u školskom dispanzeru.